Veliki pozdrav svim gledalcima Zvezdine televizije. Kao što možete da vidite, nalazimo se u medija centru stadiona Rajko Mitić. To znači samo jedno, da ćemo upravo sada predstaviti novo drugo po redu pojačanje fudbalskog kluba Crvena zvezda u ovom letnjem prelaznom roku. Ono što se danas dešavalo jeste da smo mi ispratili čitav dan našeg novog fudbalera, bili smo na lekarskim pregledima, imamo i jedno lepo iznenađenje iz Red Star Shopa gde smo prisustvovali štampanju dresa, štampanju jednog broja koji svim zvezdašima zaista znači mnogo, kao i naravno igrač koji će se za koji trenutak pojaviti ovde iza mene. Nećemo vas naravno držati u neizvestnosti s obzirom na to da ste imali prilike i u našim vestima, naravno i u medijima, da vidite i čujete da se Aleksandar Kataj vraća u Crvenu zvezdu, jedan od omiljenih fudbalera iz novije istorije Crvene zvezde, najbolji strelac u sezoni 2015-2016 našeg tima će za koji trenutak doći ovde, otpočeće njegova promocija. Eto, kao što sam već i rekla, ispratili smo od jutros lekarsko testiranje na kojima je bio, naravno kasnije smo ispratili, imali prilike da čujemo i šta on ima da kaže. Vi ćete čuti i šta o ovom transferu kažu i naš sportski direktor, gospodin Mitar Mrkela, kao i predsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda, gospodin Svetozar Milović, sa kojima će Aleksandar Kataj i potpisati ugovor za Crvenu zvezdu. Čini se zaista da ne možemo da odredimo ko je srećni zbog ovog potpisa, da li naš novi fudbaler, da li su to navijači koji ga zaista sa velikim nestrpljenjem iščekuju. Upravo sada Aleksandar Kataj će doći ovde, ja vas prepuštam njemu. Iako zbog zabrane okupljanja ovde nema medija, ima ko da dočeka Aleksandra Kataja koji upravo stiže na svoju promociju. Tu je sa njim i predsednik fudbalskog kluba Crvena zvezda, gospodin Svetozar Mijailović, koji će to sa njim potpisati ugovor. Ovo je i standardna procedura, možemo slobodno tako da kažemo, kada u Crvenu zvezdu dolazi novi igrač. Promenili smo mesto. Ja sam uvijek bio levo. Miljana se. Nema veze. Evo možemo pristupiti formalnom potpisivanju. Kao što imate sigurno prilike da čujete, upravo sada se pristupa potpisivanju ugovora. Tu su naravno i pogledi u kameru kako bismo zabeležili i ovaj trenutak. Evo vidite i ovaj pozdrav koji je aktualan, nažalost, prethodnih meseci. Nema rukovanja, vodi se računa naravno o tome da svi budu zdravi i bezbedni. Kao što vidite, i predsednik kao i sportski direktor i naš novi fudbaler imaju maske, vode računa naravno o svemu tome. Vidite i ovu lepu fotografiju i dres sa brojem 10. To je sigurno ono čemu se svi navijači našeg kluba najviše raduju, a verujemo i naše novo pojačanje. Vi ćete za koji trenutak imati priliku da čujete i izjavu aktera, možemo tako da kažemo, ovog današnjeg okupljanja u medija centru stadiona Rajko Mitić. Zasigurno će te prve impresije biti i najlepše. Evo sada će nam se pridružiti sportski direktor fudbalskog kluba Crvena zvezda, gospodin Mitar Mrkela. Pre svega želim da vam čestitam rođendan. Eto, govorit ćemo naravno o ovom pojačanju, ali eto da vam u ime svih navijača Crvene zvezde poželim mnogo sreće i uspeha. Sada ćemo preći na glavnu temu danas, a to je novi fudbaler, drugo pojačanje Crvene zvezde. Kako ste vi kao sportski direktor zadovoljni danas? Pa zadovoljstvo mi je da smo danas predstavili Kataja. Kataj je igrač koji je ostavio lep utisak u Crvenoj zvezdi. Odigrao je izvanredno u tom, rekao bih, prvom mandatu. Prirastao za srce svih navijača Crvene zvezde. Čim smo čuli da je slobodan, da raskida ugovor sa Los Angeles Galaxijem, čuli smo se i dogovor smo postigli veoma brzo.
niti je on mnogo razmišljao, niti smo mi mnogo razmišljali i zadovoljan sam da ćemo u narednom periodu gledati u crvenom belom dresu jednog zaista dobrog igrača. Najbolji strelac iz sezone 2015-2016 sa nama, kakva su vaša očekivanja na tom polju? Pa očekujem pre svega da Katej odigra isto onako kao što je odigrao u tom nekom prvom mandatu u Crvenoj zvezdi. Gledao sam dosta njegovih utakmica i kada je igrao u Chicagu i ove dve utakmice koje je odigrao za Los Angeles i mislim da je dobio jednu stvar koju je možda onako malo lošije radio u tom nekom periodu kada je igrao za Crvenu zvezdu, postao je više timski igrač, zadržao je sve one kvalitete koje je imao kada je davao golove i kada je plenio svojim potezima, a dosta toga je sada radio za tim. I na kraju, koji je vaš savjet za Zvezdinu novu desetku? Nisam čuo. Koji je vaš savjet za Zvezdinu desetku? Zvezdina desetka je dosta zahtevna i samo su najbolji igrači nosili Zvezdinu desetku, a verujem da će Kataj opravdati broj na leđima koji nosi i samo neka nastavi onako kao što je igrao do sada. Hvala vam najljepše što ste izdvojili vreme da popričamo. Mi ćemo sad imati prilike da čujemo i šta to naša nova desetka očekuje, naravno, i kako se njemu dopao savjet našeg sportskog direktora. Verujemo zaista da ima mnogo onih koji su spremni da podele svoje bogato iskustvo i sa našim novim fudbalerima. Vi sad eto, imate prilike zvanično prvi put na Zvezdinoj televiziji da upoznate novo Zvezdino pojačanje. Naravno, navijači vrlo dobro znaju sve što se radi za Crvenu zvezdu. Sa velikim nestrpljenjem su iščekivali tvoj dolazak. Kako se prvo osjećaš povodom toga i povodom svih lepih poruka koje si dobio? Pa stvarno super, stvarno je zadovoljstvo biti opet kući. Mogu slobodno tako da kažem i naravno da sam presrećen i mislim da možemo da opet napravimo jednu dobru godinu kao što je bila druga godina kada sam bio. Ono što se vezuje za tvoje ime, naravno, jeste činjenica da si u sezoni 2015-2016 bio najbolji strelac Crvene zvezde. Da li to opterećuje i šta očekuješ ove sezone? Ne, naravno da me ne opterećuje. Verujem da, stvari znam da navijači očekuju mnogo, ali mislim da uz njihovu podršku neće biti nikakvih problema da se to ponovi. Mnogo je kvalitetnih naravno igrača kao i uvek sada u Crvenoj zvezdi. Koliko dobro poznaješ sa igrače, koliko si pratio sve ono što se dešavalo u našem klubu? Pa više sam pratio rezultate nego utakmice zbog te vremenske razlike. U 90% slučajeva kada je meni počinjao trening, ovde su počinjale utakmice, tako da je jako teško bilo ispratiti. Pratio sam par utakmica u Ligi šampiona, u Ligi Evrope što su igrali. Stvarno su momci pokazali da pre svega nevjerojatnu želju i borbu, a naravno ne izostaje tu ni kvalitet što su sve to pokazali. Da li si imao prilike da obiđeš slučionicu, da vidiš šta se to sve promenilo za ovo vreme? Nisam. Ja, na primjer, prilaz dole se dosta promenio. Nisam sve video, ali sad imam vremena da sve obiđem. Biće to zasigurno dosta iznenađenja. Gospodin Mrkela je imao savjet za tebe kao Zvezdinu desetku. Kažete to broj koji naravno nije lako nositi. Kako se ti osvrćeš na taj svoj broj od kog se mnogo očekuje? Nemam, opet ponavljam, nemam problem sa tim. Ne osjećam, naravno da uvijek ima pritiska, ali ne osjećam. Znam kako je bilo prvi put kada sam bio u Zvezdi. Tako da mislim da će biti lakše. Pošto je prvi put bilo mnogo teže. Znaš kakav je osjećaj osvojiti titulu sa Crvenom zvezdom. Ono što se mnogo spominje u poslednje vreme, naravno, jesu kvalifikacije za Ligu šampiona. Kakve su ti tu očekivanja? Isto, ko što su momci pokazali kako se bori, tako i mi moramo da pokažemo. I mislim da je sad to nešto što je mnogo realno. Nije bilo u tom trenutku, da kažem, kada sam ja bio, navijači su sigurno i tada očekivali, ali nije bilo toliko realno. Sad mislim da je to nekad, da kažem, obaveza. I kakva su to očekivanja od saradnje sa Dejanom Stankovićem, neko takođe ko zna kako je nositi Zvezdin dres? Ne znam stvarno šta bi dodao na to. Mislim da je čovjek pokazao kakav je igrač, kakav je čovjek. Sigurno da će imati uspeha i kao trener, tako da mislim da je tu sve jasno. Meni sada preostaje samo da ti poželim mnogo sreće i da se što češće obraćaš našim gledaocima, posebno posle golova. Hvala puno.
Hvala i vama, naravno, dragi gledalci, što ste ispratili ovo nešto drugačije potpisivanje ugovora s obzirom na to da su okolnosti eto, nešto drugačije nego što smo navikli, ali bitno je da je tu naše novo pojačanje, bitno je da ste vi mogli da čujete sve ono što Aleksandar Kata ima da poruči prvog dana svog drugog mandata u Crvenoj zvezdi. Mi ćemo sada da pogledamo ono o čemu sam govorila na početku. Nije mala stvar nositi zvezdinu desetku, naravno posebno i za sve one ljude koji učestvuju u stvaranju tog dresa. Zato ćemo sada da pogledamo prilog u kome ćete videti kako se to štampao dres koji smo danas imali prilike da vidimo na ovoj promociji. Tako je danas izgledalo stvaranje današnje zvezdine desetke. Imali ste priliku da čujete naravno i očekivanja od našeg najnovijeg pojačanja. Mi ćemo sada da se prisetimo i kako je to izgledao Aleksandar Kata u sezoni 2015-2016 kada je bio najbolji strelac našeg tima i kada je osvojio titulu sa našom ekipom. Imaćete priliku da pogledate još detalje sa današnjeg druženja sa njim. Uživajte, a mi se odjavljujemo iz Media Centra.